sve ste bliži tituli bez poraza, pa predstavili to kao i mogućnost obaranja svetskog rekorda po broju utakmica bez poraza kod kuće u prvenstvu vid takmičarskog motiva? Pa svakako da predstavlja jedan dodatni motiv, ali motiv je uvek da se pobedi svaka utakmica i to ne menja ništa ni pred sutrašnju utakmicu protiv Vojvodine. Biće jedna dobra utakmica i nadam se i uživanju za navijače. Hoćete li odmarati igrače za kup duel u Topoli ili naprotiv uigravati tim za TSC? Pa nećemo nešto puno odmarati zato što ima još eventualnih 5 utakmica do kraja. Mislim da smo toliko dobro radili i trenirali da i bez treninga i bez odmora možemo 5 utakmica da izguramo i da igramo sa 11-oricom. Nikad do sada nismo igrali samo sa 11-oricom, nećemo ni sada. Imamo dobar, da kažem, feedback od tih mladih igrača koji igraju, tako da nećemo ni njih nešto previše sputavati i probat ćemo da nađemo jedan dobar balans, da ne bude to mladi ili stari, nego da bude jedan tim koji je kompetitivan iz respekta prema, pre svega prema nama i prema tome da želimo pobedu i prema protivniku kao što je Vojvodina koji je u vrhu tabela. Može li mladi Jovan Mijatović da se nađe u prvih 11 posle gola? Pa može, svako od njih 25 može da se nađe, vidjet ćemo šta je najbolje za njega, mislim da smo jako dobro, da kažem, tempirali, dozirali njegovu igru. Nekad nije pametno igrati ga previše, znam milion primera, igrat ćemo ga koliko on bude bio spreman i bitno je da se on dobro osjeća i da je, da kažem, dobro radio nakon postignutog gola protiv Voždovca, to mu povećava šanse da igra i sutra. Vojvodina je ostavila zimu sa odličan utisak na Marakani. Očekujete li da igra otvoreno kao i tada? Pa mislim da nismo bili na istoj utakmici, pošto nisu igrali otvoreno, nego su bili veći deo ispred svog 16-terca i pokušavali kontrama da nas ugrozi, iz jedne jesu. Mislim da prvih 35 minuta, možda i najboljih, pored možda utakmice protiv TSC-a, najboljih 35 minuta, ali pošto se sve bazira na rezultatu, svakako jesu odigrali dobru utakmicu i uzeli nam bod na Marakani. Očekujem ih i sutra, agresivne, dobre, dobri nakon izgubljene lopte. Očekujem ih da budu direktni, imaju igrače koji su jako direktni u napadu, tako da mislim da niti mi njih, niti oni nas možemo da iznenadimo. Koji je razlog Vigovog izostanka sa prethodnih utakmica i koliko ste zadovoljni Lazarom Nikolićem? Izostanak je jednostavno što smo hteli da rotiramo. Hteli smo da probamo da vidimo da li možemo da dobijemo od Lazara neke stvari više nego što smo dobijali od Viga. Nešto smo dobili, nešto nismo. Mislim da su kvalitativno jako blizu jedan drugom i to im, da kažem, olakšava i otežava da mogu da igraju jedan i drugi. Hoće li Spajić sutra biti starter ili ući sa klupe? A pa to je pitanje na koje ćete morati da dobijete odgovor kad dođete na utakmicu i bodrite Spajića i aplaudirate mu. Da li je Azarov prva opcija za mesto levog beka do kraja sezone? Prva ili druga nije bitno. Bitno je šta nam treba u kojoj utakmici. Imamo dva leva beka, njega i Rodića. Znamo kvalitete Rodića, znamo da je negde, da kažemo, dosta umoran nakon 3-4 godine igranja bez zamene. Imamo taj luksus da u nekim utakmicama možemo da ga odmorimo, negde nam treba više Azarov, tako da to su sve neke, da kažemo, taktičke stvari.